Zbog loše epidemiološke situacije struka razmatra uvođenje COVID propusnica, odnosno dokumenta koji bi uslovio građane da budu vakcinisani, testirani na koronu ili da imaju potvrdu o preleženoj bolesti. Ovakav dokument uveliko se primenjuje u pojedinim evropskim gradovima i uslov je za ulazak u kafiće, restorane, tržne centre, muzeje. Iz vlade Srbije poručuju da se ovih dana traži modalitet za uvođenje propusnica kako bi bila onemogućena zloupotreba i falsifikovanje. A šta o ovom dokumentu misle građani? Treba uvesti ih obavezno. Zašto? Pa mnogo ljudi što neće da se vakcinišu i onda prenose zarazu i na svoju familiju i na društvo i na okolinu, na sve. Mislite da bi to donekle rešilo problem? Rešilo bi dosta. To struka mora da kaže, ja sam laik za to, ali u principu, apsolutno. I vakcinisanje i ovaj propusnice. Ne, nikako. Zašto? Pa tako. Zato što bismo bili u problemu svi. Pa neko kako, oni koji su vakcinisani, neko... oni ne bi bili u problemu. Pa ja nisam vakcinisana. I onda, tako da, ne zato što sam protiv, nego nikako... da prelomim. U najmanju ruku, narodski rečeno, bezobrazno ovo što se događa. Što smo mi, mi smo taoci ovih drugih ljudi koji ne žele da se vakcinišu. Zašto bi to tako bilo? Treba i oni da imaju neke sankcije, ne samo mi. Ja mislim da bi to rešilo problem. Jer baš ti koji svraćaju kafiće na utakmice i to, neće da se vakcinišu. Mislite da je tako? Ja mislim da je tako. Iako se o tome danima polemiše, još nije poznato da li će i kada COVID sertifikat biti uveden, hoće li imati fotografiju i za koje ustanove će biti obavezan. A za gde mislite da je važno da se uvedu? Za koje ustanove? Za sve ustanove, zašto ne? Svugde. Znači, nigde ne može da se uđe? Ma nigde, pokaži, uđi, molim lepo. Za početak, javne ustanove... uopšte lokali, restorani i to. Sada kad bi vam neko tražio propusnicu, COVID propusnicu da uđete u restoran, kako biste reagovali? Pa mislim, stvarno je tako glupo. Da li ste za uvođenje COVID propusnica? Kakve propusnice? Što će mi to? A što? Što će? Mislite da to nije u redu? Ne. Pa ne mislim da bi se ljutili samo oni koji se nisu vakcinisali, nego uopšte nije, ja mislim da nije potrebno i da ne bi trebalo. Podsećamo, Srbija je 9. oktobra premašila broj od 1.000.000 registrovanih slučajeva koronavirusa od početka epidemije. Poslednjih nedelja na dnevnom nivou je više 1.000 novozaraženih, a nekoliko desetina ljudi dnevno premine od posledica COVID-a. Iz vlade najavljuju novi sastanak kriznog štaba, a jedna od tema biće i COVID propusnice.